Evo, i današnji radovi su završeni. Ispratio sam majstore. Uradili su betonski nadtemelj, takozvani. I to sad treba da se suši. Do sutra. Postavili su gvožđe za stubove gde će biti. Biće 4 stuba za novu nadstrešnicu. Beton je još vlažan. Uradili su armaturu za stubove oko vrata i nasuli su beton za stubove na uglovima. To se takođe suši. Koliko može da se vidi odavde. Tavan sad nad garažom počinje da liči na prostoriju. U dvorištu je krpog i dalje, ali to tolerišemo dok ne dođe vreme da se sklanje. Postavili su plastičnu cev na oluk u slučaju da padne kiša, da se ne sliva dole u taj temelj voda. To bi bilo to.